moj, Alahane, Almala, moj, moj. Ane se! Jedan! E, hajde, počnemo. Pa svi mi, dobrodošli u novu epizodu, sad ćemo da se sankamo, jej. Sa prvog stuba na reći. Prvo se. Idemo! Beži ispred! Koči i ti, brate! Težiš na situaciju! Koči, koči! Reci nešto! Šta da kažem? Znači uskoro neću završiti video! Bežim!